Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak vezan za aritmetički niz. Dakle, imamo neki aritmetički niz kod koga je zbir prvih 11 članova jednak 22. Znači, zbir prvih 11 članova je 22. I ako imamo da je 12. član jednak 4, koliki je onda 6. član tog niza? Šta nama predstavlja zbir prvih 11 članova? Dakle, imamo zbir a1 plus a2 plus i tako dalje do a11, to bi trebalo da je 22. a1 mi možemo napišemo da je a1, a a2 možemo da napišemo kao a1 plus d. Onda a3 možemo napišemo kao a1 plus 2d i tako dalje. Ovaj posljednji 11. član možemo napišemo kao a1 plus 10d. To bi trebalo da je 22. Koliko imamo ovih a1? Pa imamo ih ukupno 11. Znači imat ćemo 11 a1 i ostaje nam sa strane ovako d plus 2d plus 3d i tako dalje plus 10d, da je jednako 22, odnosno 11 a1 plus. Sad ove d-ove kada bismo sabrali, koliko ih ima, znači ispostavit će se da ih ima 55, jer kad zbir brojeva 1 plus 2 i tako dalje plus 10 je jednak 55. Znači plus 55d da je jednako 22. Ovo je prva naša jednačina koju ćemo koristiti u radu. Cilj nam je da formiramo neki sistem, jer imamo ovde dve nepoznate. Prva je nepoznata a1, druga je nepoznata d. Drugu jednačinu možemo da formiramo iz ovoga da je a12 jednako 4. A šta je a12? a12 može se napiše kao a1 plus 11d. I to je jednako 4. Pa možemo da rešimo ovaj sistem metodom suprotnih koeficijenata. Recimo ovu drugu jednačinu pomnožimo sa minus 5. Da bismo dobili da je ovde minus 55, a ovde plus 55, i da pokratimo delove. Dakle, ovu prvu jednačinu prepišemo 11 a1 plus 55d da je jednako 22. Druga jednačina je minus 5 a1 minus 55d da je jednako minus 20. I sad saberemo ove dve jednačine. 11 a minus 5 a to je 6 a, dakle 6 a1. Ovo plus 55d minus 55d ostaje 0, to se pokrati, imamo 22 minus 20, to je 2. Sad možemo jednačinu da podelimo sa 6, dobijemo da je a jednako 2 kroz 6, odnosno a jednako 1 trećina, jer to dve šestine skratimo sa 2 i gore i dole. Sad čim smo dobili koliko je a1, lako možemo da dobijemo koliko je d, recimo iz ove ovde jednačine druge. Znači imamo da je a1 plus 11d jednako 4, a1 nam je 1 trećina, dakle 1 trećina plus 11d da je jednako 4, četvorku mogu napišem kao 4 kroz 1. Znači 11d će biti jednako 4 kroz 1 minus 1 trećina, pa ovo proširim sa 3, 11d će biti jednako 12 trećine minus 1 trećina, 11d će biti jednako 11 trećine, skratimo ovde 11 i 11 i ispostavlja se da je d jednako 1 trećina. Dakle, dobili smo koliko je a1 i koliko d. Sad je potrebno da nađemo ovaj šesti član iza. Šesti član iza je jednak a1 plus 5d. Šesti član je jednak a1 je 1 trećina plus 5 puta d je 1 trećina. Dakle, a6 je jednako 1 trećina plus 5 trećine. a6 je 6 trećine, odnosno 6 podeljeno sa 3, a 6 podeljeno sa 3 je 2. Dakle, dobijamo da je šesti član našeg aritmetičkog niza 2, to je odgovor pod E. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.